Mi smo konkurisali pri Ministarstvu prosvete, međutim nismo dobili sredstva preprošle godine za ogradu. Prošle smo konkurisali za kuhinju jer imamo projekat uređenja školske trpezarije. Takođe nismo dobili sredstva, ali nadamo se da će gradska uprava, kao i uvek, da nam izađe u susret. Prioritet nam je ograda u matičnoj školi. I to nam je želja, znači, da ogradimo dvorište. Mada kažem, u zadnje vreme se svi malo lepše ponašamo prema dvorištu, od vozila koja se parkiraju na parkingu kulturno. Retko se desi da kad padne kiša ili možda su neki roditelji neupućeni pa prođu i prave krug oko dvorišta. Inače, uglavnom se sve to poštuje.